Evo, ukrcavamo se na prvi let iz Ho Chi Minh za Tokio. To jest, predamo stvari. I evo, vidite da je zanimljivo da su se skoro svi spakovali u ove kutije. U Tokiju. Vidite kako je ovdje i dalje, kao da je pre dvije godine, ne smije ništa se dira, ulazi u zemlju i dalje zatvoren. I svuda ima ljudi, samo vas prevedu da imate, da idete dalje, nema nigde zadržavanja. Ćao ljudi, evo danas sam krenula na novo putovanje, posle skoro dve godine idem opet nazad u Ameriku i letim iz Ho Chi Minha preko Tokija u Chicago. Plan je da ostanem prvo nekoliko dana u Chicago, tamo ću obilaziti familiju i posle toga idem iz Chicago na Havaje. Na Havajima će biti mjesec dana i to će biti porodično putovanje, dolaze i moji roditelji, tamo ćemo se naći. I posle Havaja idem nazad za Vijetnam, ali će pre toga stati usput ili u Japan ili u Koreju. To zavisi od toga da li će se Japan otvoriti do tad, pošto još uvijek nisu granice otvorene, tako da ako se otvori, bit ću jednu nedelju dana u Tokiju, ako ne, onda ću ići u Seul, tamo je otvoreno od početka aprila. Nisam snimala jutros od kad sam krenula iz Ho Chi Minha, zato što opet nisam spavala, ja nikad ne spavam pre puta. Tako da sam bila mrtva umorna i prvi let sam onako malo prespavala. Sad se trenutno nalazim na aerodromu u Tokiju i mogu vam reći, Tokio je jedan grad koji ja od uvijek želim da obiđem i iskreno se nadam da će se otvoriti dok ne bude vreme da se vraćam. Ne bi stvarno jako volao da ga vidim. Volao bi da vidim selo ili Tokio malo više. Evo samo da prođe obaveštenje. Počelo je ono obaveštenje, pa sam morala da prekinem sekund. Rekla sam da su granice u Japanu još uvijek zatvorene, tako da je ovdje na aerodromu i dalje dosta strogo što se tiče držanja distance, ne sme ništa da se dira, dosta toga je zatvoreno, dosta restorana je zatvoreno, dosta butika je zatvoreno, ima nekoliko duty free da se prodaju parfemi i to je otvoreno, možda dve, tri suvenirnice, ovo ostalo je sve zatvoreno i svuda imaju ovi kao znakovi da se drži distanca. I samo vas usmjeravaju da treba da idete, bukvalno nema nešto pretjerano zadržavanja okolo. Uspjela sam da uđem u par ovih prodavnica da vidim čisto šta se prodaje i baš ono, baš kako ja zamišljam Japan, ali imate da nađete sve od onih kimona preko onih kao šnala, oni kao ninja outfiti za decu, za odrasle. Ima svašta, malo sam snimala pa ćemo baciti da vidite. Dobro, nisam uspela da vidim ništa grad iz aviona, videla su se samo neka polja, ali onako sve je jako lepo zeleno, lepo organizovano.
i što se tiče aerodroma, aerodrom izgleda okej, okay, nisu, nije došao nikakav robot ono da mi suši ruke kad sam izašla iz WC-a kad sam oprala ruke, ali ovo je sve za sad lepo, sve jako čisto, ljudi jako dobro pričaju engleski i svi su stvarno jako ljubazni i to mi se sviđa i stvarno jedva čekam da jednog dana obiđem grad čim bude prva prilika. A sad za par minuta se ukrcam na let za Chicago i onda se javljam tamo kad stignem. Mislim da neću mnogo snimati po gradu zato što idem da obilazim familiju i nemam previše vremena da idem sad da pravim video o samom gradu, ali mogu vam napraviti neki video od pre, što sam pre snimala, to ćemo da vidimo, ali dobro, idemo jedno po jedno pa vidjet ćemo šta će biti, kako će biti. Evo malo da vidimo što ima na aerodromu. Ova kompanija Royce, nešto kao poznato da Japanci imaju dobre čokolade i pre neki dan mi je neko preporučio ovu čokoladu baš, tako da sam je kupila dva dana pre puta i ova jedna kutija je koštala 15 dolara, evo ovdje vidim da je otprilike oko 7, ali ova sa mačem čokolada je zapravo jedina sa mačem koja mi se ikad svidela. Ostao sam uvek bile grozne šta god sam probala sa mačom, da li kafu ili čokoladu. Ali evo ovde ima svašta. Uglavnom čokolade i tako neki slatkiš. Evo, stigla sam konačno u Chicago, naputovala sam se dosta, dva dugačka leta iz Ho Chi Minha do Tokija, prvi koji je bio 6 sati i onda tamo čekanje 2 sata i onda iz Tokija do Chicago drugi let je bio nešto malo više od 11 sati, tako da je dosta dug put. Ovdje kad sam stigla,
halo eye, sweetheart. Thank you so much. So much. How are you? Better now. Better? Yeah. Just, yeah. Rano iz Čikaga, negde oko 4:30 ujutru na aerodrom, tako da nisam ništa snimala od početka, totalno je nebitno, zato što sam bila jako umorna i nije mi bilo baš nešto da priče. Uglavnom, iz Čikaga let do ovde, otprilike, mislim, jedno 9 sati. I evo, konačno sam stigla, sad je ovde oko 2 sata popodne. Ja idem sad kući, malo da se odmorim i onda posle toga oko 9 sati se vraćam opet nazad na aerodrom, zato što mi stižu i moj mama i tata isto, tako da ćemo narednih mesec dana biti. Crča mi baterije, kažem, idem sad kući malo da se odmorim i onda se posle vraćam na aerodrom, zato što mi u 9 sati stižu mama i tata, tako da ćemo narednih mesec dana biti svi zajedno ovdje na Hvajima i snimat ćemo sve kad smo radimo kog dana, tako da ćete moći da skupiti cijelo ovo putovanje. I eto, jedva čekam, ovo će njima biti prvi put ovdje i bit će super. Čekam ništa, idem sad uzmem stvari i onda idem polako u kući malo da se odmorim.
dobrodošli do Havaje. Dobrodošli. Oh, God, I'm gonna do it.